Pozdrav ljudi, kao što smo rekli, ponovo ste u serijalu Pobednik. I sa nama je naravno Pobednik. Neko koji je uspio da bude pobednik od toliko ljudi koji su prošli, a svi znamo koliko je ljudi prošlo kroz jednu sezonu Zadruge, koliko kroz sve ove sezone Zadruge, 400 i kusur, što bi rekli, a samo je njih petoro uspjelo na kraju završiti na tronu, to je da završi na toj prvoj poziciji. Kako, zašto? Kakav je to osjećaj i šta uraditi posle toga i kako se ti osjećao prije toga, da li si ikad zamislio da će doći do toga? Čeže ćemo pričati sa jednim čovjekom koji je uspio to. Da. Komentarisali smo do proteklih 10 mjeseci svakodnevno i ako je suditi po našoj emisiji, on je bio pobednik od septembra. Od septembra ste zvali najviše da glasate. 19. septembar je bio ključ. To je bilo, znači, negdje to. Da. Ne bih ja to puno dodavala, jer znam da ste nestrpljivi i znam da već znate o kome je reč. A meni je čast da je tu danas sa nama Dejan Dragojević. Dejane, jesi dobro? I hvala ti što si tu sa nama. E, hvala vama što ste me pozvali u emisiju. Pa ne znam šta da vam kažem, sad ovako kad napraviš najavu, prolazi mi sve to kroz glavu, znaš, sve situacije, sad kad spominjate septembar, pa onda vaša emisija. Zaboravio se. Da, ja sam u 19. da ne bude, znaš, da misli da je nešto... Da, zamišljam scenu, znaš, ona emisija, kako to sve ide, znaš, ono, prolazi mi kroz glavu, ništa nisam od toga mogao da vidim, znaš, zato što sam bio zatočen, ali eto. Zato ćemo i pokušati onaj da pričamo s tobom od početka, od prilike nećemo previše pričati, ali čisto da nas, da i ti malo osvještiš sebi. Vjerovatno nisi još uspio da stigneš, da staneš, kao i da razmišljaš o svemu šta se zapravo desilo, jer eto ti si poslednji pobjednik Zadruge, krenula je sad i nova sezona, ali ti si pobjednik Zadruge 5. Poslednji pobjednik Zadruge i prvi muški da. I pritom, ova je sezona bila kada se potpisivala petice da se nastavi Zadruga serijal, znači potpisalo je preko 3 miliona ljudi, što znači da bi preko 1.700.000 htjelo da uđe, ušlo je 70, ali ja sam tu pobedio. 80, odmah kalkulacije, pa da. Eto, još jednako voli trivia, znaš, kao, nisam, nisam. Odmah da čujemo, da li su bile neke kalkulacije i kada si ulazio da su vezane za tvoj privatni život? Uvek. Sad zavisi za šta ljudi to fiksiraju, ali reality kao reality ne možeš ući nespreman. Mislim sad, da sam znao šta će mi se sve izdešavati, nisam znao, tu mogao da pravim neke stvari, ali... Na sami taj negdje početak, kako ste došli na ideju uopšte da uđete tada u reality i sve to, i onda sigurno nisam imao predstavu šta će se izdešavati. Pa ne, mislim, reality nije prvi put da se ulazilo tada u reality, da sam ulazio u paru s nekim, tako da, ko bi rekao da će sve to da se desi, neki ciljevi su bili skroz drugačiji, neke stvari su bile skroz drugačije, međutim, život ti pokaže da možda smišljaš vato koliko hoćeš i da razmišljaš ono što te sudbina, to te sačeka. Hajde onda da krenemo od toga šta su bili tvoji ciljevi ili vaši ciljevi kada ste... E, neko ispunja ciljeve, nemoj tako ograda da se radi, ne znam ište na čestitku. Evo, to mi Darko mi učete rekao visi, ovo što se tiče glede. Pa znaš kako, ne mogu da se setim ciljevi koji su bili. Kako ne možeš da se setiš? Ne mogu da se ne setim. Ne želim. Ne, ne, ne mogu. Želiš. Pa ne, ali stvarno ti kažem, sad bi morao da sednem i da razmišljam. Jedno 10-15 minuta bi mi trebalo da vratim mozak, znaš šta... Dobro, ali zato što da li je vaš cilj bio da neko od vas dvoje pobedi? Pa ne, zato što ulazilo se kao komentator reality, zato što komentator reality je najbolje prođi, to svi znaju, komentator uzme punu cifru, honorar mu je dobar, uslovi su odlični, da. Uslovi su dobri, tako da to ti je najbolje. Onaj ko ide na pobedu i ko ulazi, mislim, ne može niko da ide na pobedu, teško. I sad da neko ko je pobedio opet ulazi, ili da ulazi neko ko je bio u prošloj sezoni, teško je to da znaš, ne znaš šta će nekom da se desi. Na primjer, ova priča što je bila priča koju niko nije mogu ne pretpostavi, ali eto kako je na kraju što se sve desilo, razumeš? Tako da sad da uđeš u reality, da ideš sa pretpostavkom i ciljem, jako teško. Osim da ideš sa ciljem da nekom usere život, sigurno ćeš imati materijala za to. Da, ali ne mora znači da će biti pobjednik. Ne mora da znači, da. Da li ima neki recept ili nešto što bi moglo da odvoji nekog da bude bliži ka tome? Jer sam si rekao 1.700.000 ljudi želi da uđe, vjerovatno želi i više. Pa da, ove što sam ja prebrojao. Da, koliko ono samo nama stiže poruka, je možda bi kako da, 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 da. Mislit nekim ljudima koji se, znaš, brinu i vode posao o tome. Svi žele da uđu, nekolicina njih bude odabrana i na kraju uđe tu i ti budeš pobjednik. Ima li nešto što može da odvoji te ljude? Ih makar približi tome, nešto da urade kao to je kad dobro. Može, znaš kako, kada si u realityu, mislim i sam si bio učesnik, i uopšte ono što je unutra u realityu nije isto što i napolje. Ljudi totalno vide realnije i normalnije. Naprimer, najveća greška i sad svakom novi ko bilo zavrde, nemoj da se priklanjaš društvu, ne budi u većini, nemoj da imaš izaslanika svog nekog ko će da ti bude tu, razumeš, ispred tebe. Izbori se sam, pa makar bio u početku najgori, izbori se sam, komentariši, budi ono što jesi. Uglavnom ljudi pokušavaju ili da budu nasilno zanimljivi,
ili da budu mangupi, ili padnu pod pritisak rijalite pa se priklone nekom i onda se izgube skroz. Ali svako ko je bio sam u ovoj sezoni, istakao se. Naprimjer, Sanja se istakla. Aleksandra je neko ko je ušao, isto se istakla, pošto smo ušli zajedno, ušli smo u vezu, gde nam je eskaliralo mi kao ličnosti. Bio još ljudi koji su sami na osnovu sebe izborili se za to nešto. Mensur, ne znam ko je još bio, Karic se dobro kotirao, isto zato što je bio sam, znaš, još to može malo sve da se promeni, ali to je ono, jedno od. Odmah da te pitam, rekla si, budite ono, da budu ljudi ono što jesu. Da. Tokom ove sezone u našoj emisiji dosta ljudi je komentarisalo da si ti bio jedan Dejan u Zadruzi 3 i jedan Dejan u Zadruzi 5. Koji si Dejan? Sve to Dejan, znaš kako? Koji si Dejan? Znaš kako je, sad, kako znači to dobro jesi? Znaš ti bio ono što jesi? A uvek, znaš, mislim, ja sad dođem u prodavnicu, dobar dan, kako ste, ona meni, ja kažem dobar dan, ona mene naduva polnim organom, pa neću sigurno kažem hvala, doviđenja, nego idemo Dejan iz Zadruga 3. Mislim, reality ti pokaže sve ličnosti. Da li ti da si se promenio? Pa jesam se promenio, znaš, negdje sam počeo malo da gledam drugačije na ljude koji su u Zadruzi, Andy je bio sa mnom u sezoni 3. Stvarno negde... Potom drugačije ga sad gledam, znaš kako. Sad pričam sa njim. Znaš kako, negde kad komentarišem nekog surosam. A onda kad se meni to desilo, to sam ublažio zato što ne znam da li će moj komentar nekog da navede da udari glavom u zid, da razbije staklo, da li će moći da spava, da ne jedne. Otkud znam šta će, znam da ću prokomentarisati surovo i onda ne bi volio da budem ja uzrok tome da neko psihički oboli, bude diskvalifikovan, bilo šta. Dok, na primjer, u trojicu nisam imao tu uopšte granicu, tako da negde ovo sve što mi se desilo, gledao sam malo drugačije na ljudi. Tako da ono, podigao sam ručnu i onda ima Dejan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kao manuelni, samo me menjaju me. Kao što znaš, mi smo te to i naglasili kada smo te zvali da budeš gost, da je ova emisija posvećena pobednicima. I sada nas zanima koliko se tvoj život promenio od kada si postao pobednik. Nije puno prošlo, ali verujem da ti se nešto promenio. Samo moram ruke da sam mi bolio, sam se zašto guram stomak i sad ću... Sad ću ja, guram vamo jasno ko ovaj trpa mi vraća. Ne, ovaj, znaš kako... Koliko ti se život promenio od kada si postao pobednik? Pa promenilo mi se skroz. Mislim, prvo što moj život 5 godina nije bio ovakav uopšte, nisam bio ni kući, ni kontakt s mojima, negde. Sama ta pomisao je ozbiljna promjena. I kad sam se vratio kući, uopšte promjena na nju Zadruga skroz uskrenila život, znači 180 stepeni. I sad nekako kad idem, ja sam imam anksioznost, imam ono, depresivne napade, to me negde cepa, ali to je počelo negde da mi se ono, popušta me, znaš, nekako zatvoren prostor, ljudi, pritisak, sve. Kada sam izašao napolje, nisam mogao da odem u tržni centar. Baš teško mi, David mi non stop, ajde sa mnom u Crnu Goru, ajde ovako, ajde polako, ajde. Sad mi to već polako popušta. Mislio mi do Crne Gore. Da, sad mi polako to popušta. Tako da, kako ti kažem, promenio se život skroz. Ne mogu da odem negdje, stvarno, nema ko ne prati Zadrugu. Gde god se pojavim, stvarno ljudi me znaju. I najbitnije mi je što imaju pozitivno mišljenje o meni i što me uvijek dočekaju s osmehom. Šta god to bilo. Ali to me zanima, ti nisi neko ko se sada pojavio prvi put. Bio u Zadruzi 3, pre toga si bio u prethodnim realitijima. Da li ti se promenilo sada od kada si pobednik? Da, ba ne, Zadruga, format je, ne postoji nijedan realiti koji je kao Zadruga. Prvo, marketing je neverovatan. Sve negde što hoću da uradim, ljudi mi izlaze u susret. Otvorila su mi se neka vrata za koje nisam ni znao da postoje. Znaš ono, a da nisam morao ni da uzmem onaj kram da lupam cijeli dan da bi otkrio ta vrata. Neko ko, sve mi ono da kažem na tacni. A to me neko koji plaši. A zašto misliš da to nije bilo posle Zadruge 3? Pa nisam, Zadruga 3 nije završena do kraja, Zadruga 3 je završena mnogo ranije zato što je bila diskvalifikacija. Ali nikad nisam imao negativne komentare ovako negde kad sretneš ljude. Ali biti pobednik u ovakvom nekom formatu gde sad, na primjer, kada su mediji nekako internet dobio tu eksploziju, baš u toj eksploziji sam ja bio neko ko je pobedio, neko ko je non stop u medijima, neko ko non stop i neko ko... To mi sve daje onako pozitivan vetar u leđa, ali ne mogu da ga prihvatim odmah. Ne želim da se uobrazim, ne želim da budem nešto drzak, da, kako ti kažem, ne želim da me promeni ovo. Želim da idem onako u skladu sa svim tim postepeno, da ne budu odjednom, znaš, kao ko sam ja, pa se posvađam sa, nemam pojma, radnikom negde, nekog, zato što sam ja bio danas na Red TV-u, razumeš, nego hoću da bude sve onako kako treba. Čovjek iz naroda.